mislim, naravno, evo nas u part 2, dovršavanje dunjine kuće. Znači, ovako, njenu kuću smo sada završili, da se zna. Znači, završili smo je, a ja se ne sjećam, Nataša, šta smo mi radili u prošloj epizodi? Koja Nataša? Ja se zove Nina Miličić. Šta smo mi radili? Aha! Bukvalno izbacujemo epizodu na epizodu i ti pitaš šta smo radili. Da, ne mogu da sjetim što. Ja vam baš u memoriju šta hoćeš. Mislim na memoriju. Ti čuvaš svaki video? Ja bih izbrisala čim postavim na YouTube. Što? Ne znam, bolje. I onda imaš prostora za veće i zahtevnije video. Molim. Grove, brate, nemoj mogu biti nadu. Gledala je tebi net. Ne, nije net ok. Da ti gliče možda? Mm-mm. Onda bi trebalo da se ulogu. Da, ja sam sjedila malo. Da. Znam i sad se ja ne stigla. Baš sad uvam. Da. Znači, ljudi, imamo 3 steka i 23. I opet ćete diskonektovati jer mi nije pisalo join the game. Mm-hmm. A pogledaj ti net, možda. Ja probaj još jednom. Ništa, ljudi, probaj ću još jednom, pa ako ne bude htjelo, onda ću da se odjavim. Ne, onda ćemo pauzirati, pa ćemo da nađemo način. Šta ne možeš više? Šta planiraš da snimam u ovoj? U ovoj sam planirao da dovršim ovaj dekor. Dobro. I da malo majnamo. Okej. Okay. U sljedećoj epizodi šta hoćeš da radimo? Pošto ćemo biti, snimat ćemo par epizoda. Da. U sljedećoj epizodi kao zove da krenemo sa mojom kućom drugim spratom. Dogovoreno, oni tamo i... ćemo vjerojatno dovršavati. Opet ti neće htjeti. Pa ništa, ljudi, neće. Ajde, bit ću... Čekaj, izaći ću totalno iz Minecrafta. Pa da, ljudi, ja ću raditi... I 5 minuta ću biti ovako, pa ti pričaj sa njima. Da, ja ću kroz ove sada da dovršavam ovaj dekor koji smo počeli. Mislim, ja sam ovo sasvim slučajno, znači, ja sam krenula kao stepenice, ali sam shvatio da je to odličan dekor. Šta ko se dunjina sidi? Ma, briga me. To je njena kuća. Neka je, ja sam joj je napravio. Ja sam. Ti si tražio materijale, jel? Mhm. Okay. Odnosno i ona, ja se višti. Yep. Joj. Ljudi, što je dobra kuća. Njena je najveća. Mm? Ja mislim. Ne znam. Mislim da njena je najveća. Meni se čini nekako tvoja najšira. Da, moja nije najveća. Moja je, mislim, pa nije moja najšira, njena je. I ne, bukvalno sve, i najveća, i najšira, i ono, i ovo, i kurčevi, i murčevi, ali ajde. Da! Psujem. Ali šta ću? Moram. Svaku u životu, u svaku životu jedno mora da krene to da radi. To je prirodan fenomen. Da, baš. Au, ne udaraj me, squishijem u glavu. A mekan je. Ne znam ti koliko je ovaj squishy dobar. Jeste da mu fale jagode, jer je inače ona torta od 450 dinara. Ja sam je platio 300. Na rekreativno. Na ekskurziji. Da, na ekskurziji, bože, svaki put pomeš. Jer mi više nemamo rekreativne. Šteka. Da. A ćemo imati ekskurziju od 2-3 dana. Da, mislim da ide u jednodnevne, dvodnevne i... Trodnevne. Da. Lupila se. Kako god se kaže, znači, ali tako se kaže u stvari. Ne znam. Ovo je lep dekor. Ljudi, šta kažete? Ja mislim da je baš lijepo za neko ko radi u survivalu. Znači, ovo je super. Meni je najgore kad radiš kuću u survivalu. Znam, ali mislim... Kad moraš krov da praviš. Da, znam, ali šta ćeš, mora se nešto. Nešto sam... Koja nam je ova epizoda?
14. drugi Čekaj, deo. Čekaj, daj, hoću preuzmem. Ne. Nemoj, brate. Čekaj, hoću malo. Vidite, ljudi, ovo je dekor, a ovo je i najlepša kuća, a ovdje vidite. Join the game, pišem join. Ozbiljno, join the game, odlično. Vidite, ako vam ovo ne funkcioniše, ako vi igrate drugom, onda izađete na nekih 5-6 minuta sa Minecrafta i onda se ulogujete. Sad ne znam da će to raditi uvek, ali... Ali je dobro da probate. Da. Mislim, nemate što da izgubite. A možete da spojite telefone najbliže, ali ne radi. Da, naučila sam na teži način. Jesam, bukvalno. Smo lupali telefon od zemlju. Dobro, nisi ti, to je nov. Moja praistorija. Ne, mislim, ona je moj praistorijski. A, da, tvoj praistorijski, naravno. Moj nije toliko praistorijski, ali je praistorijski. Da. Da znate samo kakve sam ja muka imao s mojim telefonom. Tad si imao valjda Maki Mak kanal. Da, ali tada još bukvalno nisam skoro pa ništa nije objavljivao. Tako da. I još 9 Irona. Znaš koliko imamo Rudi? Sad ću ti reći sve. Koliko reći? Ne gledam. Pa ne gledam. Ljudi... Dva emeralda, dva ova mala golda. Ne znam kako je. Golden ingot. Da. Jedan i po stek redstona. 22 golden, 40 irona i 40 lapis. Dosta. Ali sve sam uzela, znači, s tvoje kuće. Sve. Ovaj dekor mi se jako sviđa. Ništa, ćemo u ovoj epizodi da idemo da majnamo. Pa da, jer mi smo završili... Ništa, ljudi, ja ću ovdje ostaviti neke stvari. Znači, ovako, ovaj pa. Pa je, tvoji roditelji još se znaju da ti snimaš sa mnom. Ne. Ali ću im reći. I šta ako budu rekli da izbrišamo videe? Ništa. Neš izbrisati. A šta ako budu? A ne vjerujem da ću reći. Pa ne znam. To reći ću. Meni je moja dopustila samo ako mi ne vidite facu. Ali jednog dana ćete im vidjeti facu. To obećavam. Čak, ja ću prijeti čiki. Dožiš dekor. Ja mislim da je jako lepo. Ovo bukvalno, ko da je neka kuća vanzemaljska, onako, ko neki brod bukvalno. Svemirski, onako. Pa dožiš kuću, debilko. Pa dolazim. Vidite, ljudi, kako ona mene ume da iznervira. Pa ljudi, ja vome dolazim, ako me vidite. Pa ja ne gledam bukvalno u tebe. Jer te mrzim. Šalim se. Dobro se ti. Pa što si imaš sa mnom? Ne znam. Zašto sam lud? Šalim se. Još te dobar dekor, brate. Ali kida kuća. Znam. Što da kažem? Imaš neki sword? Sword? Mislim da nemam. Odlično. Što je odlično? Nemoj! Zedam se neću. Ako me udariš, udarit ću te mojim stone swordom. Stone swordom. A koji ti imaš, gospođice? Nemam iron. Iron je mnogo gore od stone. Aha. Da. Samo ti meni... Ljudi, inače, baš je dobra kuća, baš je cool. Znači, mislila sam nešto slično ovome da idemo i sa mojom. Samo što moja verovatno neće možda ima ovakav dekor, ali ajde. Mislim, ono... Ne, ja moj oč... Ne treba mi ni drugi sprat, iskreno, za moj. Ne moj. Nisam ti ništa uradila. Maraš, zašto me guraš? Nisam te gurnula. Aha. Znači, umirem, stvarno gurnem. A ne. Baš imam stone sword. O, imam stone sword. Ne moj. Nemoj da me ubiješ. Evo ti tvoj iron sword. Ovdje. Evo što ga ja pokupim. Ništa, ček da vidim koliko je sati. Polako da krene. Ne, Nataša. Pa do 6. Rekli su ti do 7, priznaj. Ne, stvarno treba do 6. Nato, evo pokupi stvari brže. Dete, ovdje su. Nestaću ti.
Pa, Nataša prati stvari. Amo XP. Evo XP ne dobiješ nazad. Jer svih ovih pet sam ja prvi imao. Ubićeš me, ludatko. Odlično. Beži. Beži! Ako me ubije, ljudi, traži to. Ja bukvalno nisam ni bio tu. Nego te to prekalo. Ja moram da... Ja ne znam gdje si. E, to je dobro. Joj, brate, gdje si? Nemam pojma. A vidim te! Marko, vam udari se. Nisam stvarno. Ja se nisam. Da, ovo to je ovoca, nisam ja. Briga me. A ćeš da te ubijem? A ti ko experience nikad neću dobit nasad. Ok, neću stvarno dobit. Sklonila sam mi šanke. Ne, verujem ti. Ne, ozbiljno. Ljudi, šta kažete, da li da joj verujem? Ozbiljno neću, ajmo u manj. Stani da dovršim dekor. Au. Au. Gdje si? Ti si kod svoje kuće. E, sad ćeš mu biti za ne. Neću stvarno. Nego tražim te. Paži, opet imam svom sordu u svojoj ruci, tako da. Bože, koji je odgovor na Iron Sword. Da, hoćeš da opet ubijem kao malo pre. Aj, samo probaj. Opa, probat ću. Ti ne znaš gdje sam. Ljudi, ukoliko je probijem oči. Kako si se sakrio? Znam nekako. Ne! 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 Ti paranormalno stvorenje. Ne smiješ da glaš. Au. Au. Au, to je bolalo. Kako si mi zaključao? Bukvalno, gledaj, tu mi stojiš i onda si se jednom pojavio da jedeš. I onda si nastavio da trčiš. Da, zašto volim da trčim? Mrtva sam, rip. O, šta ću, odemo i kamp? Oh my god. Ne! Pa bukvalno gledajte koja je razlika. Golden. Šta će ovdje hrana? Beži! Nemoj više. A probaj samo da me udariš. Da, da, probam. Probaj još jednom. Tu sam prikrešao. Juj, ne, izišla. Što? Koliko je sati? Ništa, ja moram polako ući. Treba malo ranije danas. Šta sutra radiš? Pa, vjerovatno opet ništa, ljudi. Pa ništa, čućemo se. Stani da ja barem dovršim epizodu. Kuću barem da dovršim. Znači, ljudi, ovo je bilo super, ubili smo je, znači, ono, najbolji day ikad. Ali, jav je epizod. Stani da... Izvršio ne, ne. Zbog toga ti kažem da se očekam. Znači, ono, bukvalno, ovo je bila jurke, bukvalno. Ovo je, ja mislim, bila jedna od najboljih. Au. To jest nije, meni je bila, ne znam, koja je tebi? Ne znam. Meni je peta nekako.
Okay. Šta sam dobio tu? Nisam ne sjećam. Ne, peta, šesta. Joj. A, ljudi, ja ne mogu da se popenjem. Zlato i iron, daj mladi. E, da. A, ljudi, šta je sa mnom? A najljepša je bila četvrta. Svarno? Tad sam ja tu bila, zazvam se. Cool su sve. Hvala. I šta je dodjavi epizod? Stani, nemoj da padneš, hvala. Tako. Još što mrzim kad se okrenu tako stepenice. Mam. Zašto? Bukvalno to mogu da budu i sad i stepenice. A zašto sam ih sada upravo koristio, gospodice? Ja sam bukvalno zamcija. Bukvalno. Okej, znači sljedeća epizoda je verovatno majnanje, onako bukvalno. Znači, kako ćemo da nazovemo ovu epizodu? Veliki fajt. Fajt. Može, veliki fajt. Nije bi još veliki bio, ali... Eto. E, vrati Diamond Sword. Sad ću. Treba mi ovo jaje za automatsku farmu chickena, a uskoro ćemo, verujte mi, pokrenuti automatsku farmu chickena. To je baš cool. Da, kada se zove... Ljudi, izgleda da bi... Stanite nešto da... Evo me, ljudi, znači... To bi, ljudi moji... Bilo to od ove, od ove epizode, znači ako ste uživali, jedva čekajte sljedeće epizode jer će biti mnogo bolje od ove, ja se nadam. Ali sve na ljudi moji... Ko će tu gostovati? Vjerovatno ti. Ja. To bi bilo to od ove epizode i po...